Donošenje ovakvog zakona je deo reformskih procesa u našoj zemlji i unapređenja sistema bezbednosti i zdravlja na radu sa ciljem sprečavanja povreda na radu, profesionalnoj bolesti i bolesti u vezi sa radom. Što se tiče bezbednosti i zdravlja na radu, to znamo da je jedno od osnovnih prava, pravo zajamčeno Ustavom Republike Srbije, prema kome svako ima pravo na poštovanje dostojanstva svoje ličnosti na radu, bezbedne i zdrave uslove na radu, potrebnu zaštitu na radu i niko ovih prava ne može da se odrekne. Takođe, jako je bitno naglasiti da ženama, mladima i osobama sa invaliditetom omogućavaju se posebna prava bezbednosti i zdravlja na radu i posebni uslovi rada. Takođe, sistem bezbednosti i zdravlja na radu je u savremenim uslovima orijentisan ka stabilnom poboljšanju bezbednih i zdravih uslova rada kroz smanjenje svih mogućih rizika prilikom obavljanja poslovanja rada na najmanju moguću meru. Težnja je da se stvori socijalno-ekonomska motivacija svih učesnika koji učestvuju u procesu rada, tako da se sve veći broj privrednih subjekata, aktivno upravlja bezbednošću i zdravljem na radu, kako bi se maksimalno unapredilo stanje u ovoj oblasti. Važeći zakon o bezbednosti